Dakle, ja sam očekivao da će stručnjak za carinsku službu da nam priča otprilike kako je izgledao njegov razgovor za posao u carinskoj službi, a ne da čita ko od poslanika šta govori. Iskreno rečeno, bolje bi bilo da i on ćuti, jer ima ona izreka koja kaže da neki ljudi ćute da neko ne bi pomislio da su budale, a kad progovore onda to samo mogu da potvrde. Taj slučaj ovde imamo prilike da vidimo svaki dan. A to da spava kao beba, da, spava kao beba. Sat vremena od ponedeljka, sat vremena spava, sat vremena plače. I tako do sada. Prema tome, ko će da govori, koliko će da govori u našoj poslaničkoj grupi, to određujem ja. U odnosu na temu, u odnosu na dinamiku i u odnosu na sve ostalo, i ovi ljudi ni za šta nisu krivi. Mnogi od njih nisu stigli da govore zato što smo sekli liste i skraćivali rasprave da bismo završavali neke stvari u kraćem roku i tako dalje, zato što su i vreme jeli ovi koji dođu popodne najedeni, napijeni, naspavani, da bi snimali rilsove za YouTube i ostale stvari. Prema tome, ti ljudi rade i po odborima skupštinskim i ne svodi se i nije tačno po skupštinskim delegacijama, po grupama prijateljstva i tako dalje. I ne svodi se kompletan rad Skupštine na ovu ovde salu. To je samo jedna od delatnosti ili obaveza narodnog poslanika. Ali je ovo vrlo vešta manipulacija, pritom čovjek pročita i Draginju Vlk, ona žena nije u ovoj Skupštini već ne znam koliko dugo, ali nema veze. Kakve veze ima? Tako da, kandidat za veliku platu i pištolj, bolje da priča o tome, pa da vidimo onda i zašto taj razgovor prođe onako neslavno kako je prošao. Hvala.